Ja sam pokušao da vašeg kolegu nateram da prizna da je Pirot večeras bio bolji. On to nije priznao, vadio se na koronu, na mladu ekipu i tako dalje, ali to je njegova stvar. Tužni smo, šteta što vi... Nismo tužni, pokazali smo sebi da možda igramo protiv najbolje ekipe u ligi i nismo tužni. Ja sam rekao, ovo će ići samo napred, ovaj poraz, ko poraz, ništa nama ne menja, ovo nisu utakmice. Ok, bili smo blizu, bili smo na jednu loptu, ali ovo ništa nama ne menja, mi znamo koje su naše utakmice, ali smo pokazali opet da možemo da igramo i sa najboljim ekipom u ligi. Nema šta, momci glave gore, dobro rade, dobro treniraju, sve će ovo da se vrati. Ovo je jedna sjajna utakmica, auditorijum pred televizijom je mogo da uživa i nema šta, čestitam ekipi mladosti stvarno na dobroj igri, zasluženoj pobedi i nema šta, mi idemo dalje. Moram da kažem, Filipe, samo još ovo, tužni smo, zašto? Mi, makar sa strane, ja vas razumijem potpuno, idemo dalje i ja ću tako napisati, ali Radnički se izmakao, Kolubara se izmakla, ovi se sad izmakli. To su neke utakmice, ovo je najbolja ekipa u ligi. Ovo nema šta da... Ali mi smo vodili u većem delu. Dobro, vodili smo. Pokazali smo da možda igramo s najboljima. To. Filip, hvala svima na podršci. Bravo, gore. Idemo dalje. Ja to jedino... Imamo pravo, tugujemo. Zašto? Ne, nema. Mi, samo napred.